šarapan, ovako sam već možda 2-3 meseca. To je zapravo, ja činim se da mame onako trčkaraju i da su mnogo više angažovanije nego što se ljudima čini. Pa, iskreno, ja sam slabo jela kad sam se posle porođaja. U stvari, 3-4 meseca posle porođaja sam baš strogo. Baš sam se strogo podržavala i svanje. Bili sa razumom. Stvarno fenomenalno. Koliko ti je drago što si večeras deo svega ovoga i što da je... Jako mi je drago, želim da čestitam organizatorima i sigurno sam da će biti spektakl. I mnogo izvođača, ali imaš svoje favorite? Pa ja iskreno nisam videla kao vera mi, a susreti kad sretneš tog ovako nekog na... Evo, ovaj crni tepih nije crveni, ali jel ti je drago, obzirom da čini mi se da kažu pevače, vidimo se na novim godinama i tako kad su neka snimanja. Ja sam tek ušla i možda sam jedna od osoba videla. Ništa. Si videla pozornicu, kaže da je fenomen? Nisam videla ništa, samo što sam... A ono prošle godine što se ovdje dešavalo, te impresioniralo kao sve nas? Ja sam gledala da te vreće prošle godine. Sigurno sam da će biti ove godine. Reci nam kako je biti majka i da kako se ti snalaziš, da li je naporno i kako usklađuješ posao i sve obaveze? Pa trudim se da uskladim, jeste da je malo teško, ali je to svakako najlepša stvar na svetu, tako da... Da li suprug pripomogne? Pa ima, uvek je tu neko da pomogne, naravno. Mislim da ne bih pomogla sada. Hvala.